Top 5 vežbi koje više neću nikad da radim, plus zamena isti. Predstavi se Bogdanović, molim. Stefan Bogdanović, personalni trener. Personalni trener, šta si još, nisi samo personalni trener? Pa, pored toga, bavim se i brazilskom džiu-džicom i MMA-om. I nas dvojica smo znači rešili da ispišemo top 5 vežbi koje ni on ni ja više nećemo da ubacimo u svoj trening. Tako da, ne znači da su ove vežbe loše, već iz nekog razloga ni meni ni njemu ne odgovaraju i vrlo verovatno to posle reflektujemo kroz rad sa klijentima. Ok, ajde ti prvi, brate moj. Prva vežba je pullover. Greška kod nje je što uglavnom ljudi previše spuštaju iza glave i nekako ne znaju dovoljno da stisnu jel te grudi i da samim tim aktiviraju tu vežbu da bude za grudi, a ne za leđa. Zamena može biti na sajlama razlačenje, gde može da se postigne mnogo bolja aktivacija grudi. Lat pulldown iza glave, mislim da je greška kod te vežbe što uglavnom vežbači kada te krenu da vežbaju previše stežu vrat i mislim da im je previše veliki pritisak na vrat dok rade to, uopšte ne fokusiraju da gađaju leđa. Zamena za to je normalno ispred glave, spušta se do brade i bolja kontrakcija leđa. Treća vežba bi bila elastična traka koju koristi... Čekaj, šta je elastična traka, brate? Je li to ova traka što se vijori ovde ili... Ne, to je traka koja koriste... Čekaj, probam da nađem. To je ova traka, brate? Pa, može biti. To je ta traka. Može biti. I na šta tačno misliš? Pokaži, brate. Pa, tačno mislim na vežbe... Pošto lat mašina, da znamo šta je... Da, konkretno mislim na vežbe koje podrazumevaju ovo. I mislim da ne dostignu dovoljno dobru kontrakciju kao što bi mogli da postignu na mašini. Aha. Tako da je kako bi pokazao mašina. Brate, rad na mašini bez mašine? Bez mašine? Nemoj da pokazuješ. Znači reća. Obična mašina da, za mašina, abdukciju, abdukciju. Da. Tako je, rešava sve to, mnogo je bolja kontrakcija. Rad je zagarantovan i siguran. Dobro, sljedeća vežba, shoulder press iza glave, kao i kod, sad će drvljem i kamenjem na tebe. Kao i kod lat pull downa, isto veliki problem je što ljudi previše krive vrat i nekako ne znaju da kontrolišu šipku. Mislim da je previše spuštaju dole i suviše su nestabilni za podizanje tereta iz tog položaja, tako da neka alternativa bi bila isto to, samo ispred glave, mislim da je bolja kontrola i jača se malo više. Znači military press, klasično military strict press, dobro. Sljedeća je za tebe, ali ovim si mu jeo za srce, da znam. Ali dobro, ajde, slušamo te. Peta vežba je Arnold press, konkretno mislim da ovu vežbu početnici za početak ne bi trebali da rade. Zato što ne znaju da fokusiraju, jel te, svoju kontrakciju. Tako da neko rešenje za to je bučicama normalan pres, kao što bi i inače radili. Dobro, aj sad switch, sad ću ja svoje, brate, mišljenje da iznesem. Može. Prva vežba, po meni, koja apsolutno treba da izađe iz mog vežbanja je muscle up. Prvo, brate, što sam se toliko dugo mučio da uradi muscle up. Drugo, što, brate, bez inercije ne mogu da izvedem više od 5 komada. No kak' i bez inercije ne mogu da izvedem više od 3 komada. I plus što, brate, kad bi definisao za šta mi tačno služi, da li mi služi za leđa, da li mi služi za grudi, da mene ne bi mogo tačno da je stavim, da li da je stavim u push ili pull vežbu. Da probam da izvedem, brate, a? Pa može. Ali, brate, možeš da staneš tamo, brate. Ajde, probam, brate, moje godine treniranja, da li su se isplatile, op. Ma kak' i, ovo ne mogu više. Odustajem, brate. Muscle up za mene ne postoji više. Varijanta koju ću da ubacim, jeste kao što sam pomenuo, znači ne znaš da li je pull ili push vežba, tako da ide klasičan pull up. Op. Mnogo bolja varijanta. I čak propadanje može da bude super serija, brate, umjesto muscle up. Zgibi propadanje, pa brate ti kaže da može bolje. Harike koji ima, apsolutno može, ili običan. Bar za propadanje. Druga vežba je francuski potisak iza glave. Francuski potisak iza glave. Malo pre si ti par puta pomenuo, znači opterećuje vrat iz prostog razloga. Mi muškarci smo zbog naših kompleksa i želje da imamo velike grudi, jaka ramena, mnogo radili bench press. I samim tim smo
sebi uskratili eksternu rotaciju ramena. I samim tim što podignemo ruke za glavi, nemamo dovoljno eksternu rotaciju ramenu, povlačimo lopatice za sobom i pravimo prevelik pritisak iza glave. I to je vežba koja u većini slučajeva izaziva probleme sa vratnim pršljenovima, nervima koji se prostiru od vrata preko ramena do laktova i apsolutno treba da izađe iz mog treninga, je izašla odavno, a iz svačijeg, znači iz francuski potisak, jedan veliki minus. Umjesto toga ide skull crush, znači keva vežba za triceps, ne postoji bolje. Treća vežba, behind neck press ili ti potisak iza glave. Znamo, malo pre si ti isto pomenuo, isti je razlog kao kod francuskog potiska. Nemamo dovoljno eksterne rotacije da bi vršili kvalitetan potisak. I samim tim što nam šipka ode iza glave, tera da rame malo ode više napred, lopatice malo više nazad. I samim tim kad hoćemo da izguramo šipku iza glave, pravimo opet tu kompenzaciju pokreta između rame i lopatice i stvaramo prevelik stres na vratnim pršljenovima ili na mišićima trapeza koji posle mogu da budu onako jako nezgodni za ostatak dana života, u ovom slučaju života, jer da ne pričam. Četvrta vežba, toast to bar, to je vežba za trbušnjake. To je vežba, vrate, za trbušnjake, to je onda kad hoćeš da se kurčiš. Znači, efektivnost vežbi za stomak, to jest ove vežbe za stomak je jako mala. Koristi se momentum, znači, da hoćeš da radiš toast to bar, moraš da imaš gimnastičku sposobnost, da odeš napred, da se vratiš nazad, aktiviraš stomak, da, ali ja smatram da ćeš mnogo bolje da ga aktiviraš ukoliko se umiriš i jednostavno podižeš kolena na grudi, u kontroli. Uradit ćeš manji broj ponavljanja, bolje ćeš da uradiš stomak, to je vežba za stomak, neće da te bole ruke i čak u ovom slučaju isto kao kod behind neck pressa možemo da izazovemo problem sa vratom, zato što nemamo dovoljno mobilnosti u ramenima da odemo napred. I umjesto toga, rekao sam, ne tak ili ti privlačenje kolena na grudi, idealna vežba za stomak, ko hoće da visi na šipci, ko manju, ko neće, isto to može da odradi na podu. I peta vežba, lat iza glave. Ja opet se vraćam na eksternu rotaciju ramena, znači, najveći problem kod mene jeste ta eksterna rotacija ramena i kad bi spustio šipku iza glavi, kad bi vratio, prevelik stres bi kreirao na vratu, izazvao bi, aktivirao bi diskus herniju koji inače posle mojim nekim razmišljanjem bi počela iz tog nekog perioda kad sam radio vrate lat iza glave, potiske iza glave i tako te stvari. Umjesto toga, jedan klasičan lat ispred glave, mnogo bolja vežba, mnogo bezbednija vežba i mnogo čistije gađaš latove ukoliko znaš pravilno da izvedeš. To je to, brate. Brzinski jedan klip, možda i nije brzinski, vidjet ćemo kad ovi momci montiraju, ali manje više jako kvalitetan klip da znaš šta od vežbi da selektiraš ukoliko imaš iste probleme ko ja ili ko ovaj Stefan Bogdanović. Mada uzeo mi Arnold Press, to neću da mu oprostim sljedeći put. Ovdje ću da ga... Nekako ću klizeći da mu zveknem, nema brate, Arnold Press mora da je tu. I to je to. Ukoliko nisi, obavezno subscribe-uj se na moj kanal, udeli mi like i vidimo se u narednom videu. Ajde, pozdrav!